Marka Dana Španska navodi da je ta utakmica najbolja na svetskom prvenstvu do sada. Neutralni posmatrači to ne doživljavaju tragično kao mi, ali kad uđete u strukturu izmena, kad uđete u strukturu neobjašnjene promene formacije reprezentacije, dakle mi dolazimo do toga da izgleda igrači Partizana služe tome da reprezentaciju dovedu na svetsko prvenstvo, a da onda na svetskom prvenstvu mogu da igraju oni koji tom plasmanu nisu doprineli ni na koji način, ili su doprineli na potpuno marginalni način, da su igrači Partizana korisni idioti koji su tu da na svetsko prvenstvo dovedu razne Iliće, razne, razumete, poluigrače koji ovde treba da dođu i da se prodaju, samo nema ko da ih kupi. I to je ono što suštinu predstavlja moje najveće brige. Srbija je sada dobila status da ako pobedi 1-0, pod uslovom naravno da Brazil ne izađe prekombinovan na ozbiljan tim Kameruna, pa da Kamerun pobedi 1-0, Brazil, Kamerun će da ide. Onda mi mora da pobedimo sa 2-0 Švajcarsku i tako dalje. Znači, daleko je to od toga da mi sad držimo sudbinu u svojim rukama, ne držimo je. Ali ako nam je za utehu, nerešeno nas nije vodilo dalje i da smo danas minimalno pobedili. Da smo danas minimalno pobedili, gol razlika bi i dalje bila za jedan gol bolja Švajcarske i mi sa nerešenim rezultatom ne bi išli dalje. Tako da nama stoji obaveza da pobedimo tu utakmicu kako znamo i umemo ako hoćemo dalje. Ako ne možemo da pobedimo, nikom ništa. Da smo pobedili, to bi bilo kao što smo pobedili Kostariku, pa nismo prošli na prošlom mondijalu i to je otprilike to. Ali taj jednostavno pritisak i to govor tela i Stojković koji se ne smeje uopšte i koji se smeje da pokaže kao evo smejem se, a vidiš da je on pod nekom vrstom pritiska i to je otprilike ta priča. Iz aviona se vidi da je taj čovek pod nekom vrstom presije i danas Vučić, pa Bog zna kako, da se vlasi nesete, nakon utakmice on daje podršku igračima, podršku našim trenerima, podršku svima, duša od čoveka i tako dalje. Znači, jedan presing u kome je, ako vi znate da objasnite logiku koja stoji iza izmena u drugom poluvremenu, ja vam čestitam. Tako da mi nismo ništa izgubili, ali prosto drugu utakmicu za redom mi imamo izmene i ja sam imao razne razmene u kojima sam od navijača Partizana koji su jako onako gotovo cinično išli ka Piksiju kao ne znam šta, on je isti kao i ovi i tako dalje. Ja ne mogu da kažem da je on isti kao Tumbaković ili kao Mladen Krstajić, jer to šta su oni radili, šta je Mladen Krstajić uradio Vladimiru Stojkoviću, šta je Ljubiša Tumbaković radio Strahinji Pavloviću i tako dalje. Znači, to Dragan Stojković nikad ne bi radio i do sada još uvek ništa slično nije uradio. Ali da su ljudi zapazili da se polako kruni ta bipolarnost Stojkovića kao neke ujedinjujuće figure srpskog fudbala i da polako oni njega nateruju da on vodi reprezentaciju po ključu, pa makar ispala sa svetskog prvenstva i Srbija, niko ne zna zašto, u situaciji u kojoj eto, imaš dve iznuđene izmene, imaš špica Juventusa na klupi, imaš špica Fiorentine na klupi i ti uvodiš Đuričića, uvodiš ovog Grujića, uvodiš Babića, ajde štoper, uvodiš, ja ne, razumete, to je neverovatno. Neke izmene koje uopšte ne odgovaraju potrebama tima, mi nismo znali. Danas je Švajcarska mogla da mune kao Kostarika Japanu gol i da pobedi ni kriva ni dužna. Gde bi onda mi bili tu sa ovim današnjim nerešenim rezultatom? Mi smo na to svetsko prvenstvo došli na krilima napadačkog tandema Vlahović, Mitrović, ovamo Tadić, Sergej Milinković, znači zna se sastav. Odjednom pravo nijotkuda i danas na preskonferenciji niko da pita Stojkovića, vidi druže, šta ti radiš? Zašto si promenio formaciju?
Zašto protiv tima koji je nominalno najslabiji u grupi, protiv koga by the way mora da ideš na pobedu, ne igraš onako kako si igrao protiv Portugala u Lisabonu, na primjer, kad si isto igrao za prolazak. I prošao si. Bio si nagrađen. Sreća prati hrabre.